Filip car i Dalila imali su neviđenu svađu u izolaciji. On je njoj raznorazne stvari govorio i zaista ovo ni pas sa maslom ne bi mogao da smisli ono što car njoj kaže. Neki kažu ljudi pa to je car, on to u ljutnji kaže, ali jednostavno degutantno. Je li ti mamo, 40 dana, napravit ću ti ono što želiš, kako si se tamo sređivala, stoko jedna sa 17 pobacivala, po Švajcarskoj nema šta nisi radila, ja ne čekam ništa više, mrš napolje, mamu ti, rekao je car, kajačeš se, govorila mu je ona, marš napolje, nemoj da me radiš idiotom, govorio je car, sad ću sve da ti uništim, govorila je Dalila i urlala je, a car je nju mrškao napolje, uvijek sam te iskreno volio, svi da mi se smiju, žrtvu praviš od sebe, pitao sam te da mi kažeš istinu i sve, izlazi napolje, glavu ću te razvaliti, idi tamo i plači, urlao je Filip car i matletirao Dalilu. Ne zna se zbog čega Dalila sve ovo dopušta sebi, prolazi kroz ovo sve, kažu neki ljubav, ali kakva ljubav, ovo je užas.